Pa dobro, mi smo i najavili našim sugrađanima da ćemo, kad je ovo godišnje pilotsko leto u pitanju, veći deo leta odraditi tokom avgusta meseca. Tu je, kao što znate, svakako najvažniji, možda i najveći događaj u drugoj polovini godine Parka i kulture u pitanju, Međunarodni folklorni festival. Ove godine će biti od 7. do 10. avgusta na Omladinskom stadionu, tamo na košarkaškom igralištu, kako su i navikli, da kažem, naši sugrađani. Imat ćemo interesantne goste. Goste će biti iz Perua, Čilea, Moldavije, Grčke, Bugarske, Poljske i naravno ansambal Doma kulture. Četiri večeri, ja verujem, četiri večeri uživanja za sve naše sugrađane, sve one koji vole folklor. Početak svaki večer je od 20 sati na Omladinskom stadionu. Cena ulaznice je 50 dinara, to nismo menjali već par godina. A naravno, pre same festivalske večeri, defila je gradom, krenut ćemo tu negde od hotela Sinkom do preko mosta, ovde ispred Doma kulture kraće zadržavanje i naravno produžetak do Omladinskog stadiona, tako da će i oni koji možda ne žele da odu na Omladinski stadion da pogledaju možda neko veče, možda ako nemaju vremena da pogledaju, moći da pogledaju to, da kažem, taj defile usput. Verujemo da će ove godine festival zaista ispuniti očekivanje i nas kao organizatora, a pogotovo naših sugrađana. Pa vidjet ćemo, znači ima vremena, ali u svakom slučaju dosta interesantnih gostiju. Ako budu i nošnje igre onakve kakve očekujemo da bude, zaista će biti prava. A što se tiče programa do samog festivala, kao što znate, u toku je mini letni sajam knjiga koji svake godine tradicionalno održavamo tu negde od 1. do 10. avgusta. Ove godine smo krenuli 31. jula, bit će do 10. avgusta. Šest izlagača su, to su oni izlagači koji su bili na zimskom sajmu knjiga, tako da naši sugrađani ih svakako poznaju. U svakom slučaju, dobar izbor knjiga. Verujem da će svako ko je zainteresovan za kupovinu knjiga naći ono što ga interesuje, a naravno, ako pa ne nađe sad, nek se čeka zimski sajam knjiga, to će brzo proći vreme do tog sajma, tako da će moći tamo da kupi. Takođe, sutra krećemo sa jednim interesantnim programom koji do sada nismo imali. U pitanju je akrobatska grupa iz Novog Sada. Sutra će se od 21 sata ovde na trgu održati performans sa vatrom. Tu naši sugrađani imaju prilike da vidi na bilbordu slike kako bi to otprilike izgledalo. Verujemo da će biti interesantno. Oni su nam i najavili da kupimo nekih, ne znam, 5-6 litera petroleja i tako dalje, pa vidjet ćemo kako će to biti. Nadam se samo da ništa nećemo zapaliti, a sve ostalo bi trebalo da bude kako treba. A sutra od 19 sati će ta ista grupa raditi akro veštine na svili. Biće potrebno da se napravi određena konstrukcija da bi oni mogli da radite neke akrobatske veštine ili kako bismo već to nazvali. Vidjet ćemo, kažem, mislim da do sada to nije bilo u Pirotu i da će biti interesantno ne samo deci nego i odraslima. 3.8. takođe od 21 sat najavili smo koncert orkestra trubača Bobana Markovića. Takođe ovde na trgu, na već postavljenoj bini, verujemo da će pirotska publika doći da pogleda trubače, u principu veliki broj ljudi ih voli, mislim da i to neće biti problema, da će biti na trgu dosta ljudi, pa sad vidjet ćemo, ulaz je naravno besplatan, tako da pozivam sve naše sugrađane koje vole trubu, neka dođu da pogledaju. Bovan Marković je više nego poznat izvođač, odnosno svirač na trubi, više tih majstorskih pisama ili šta je već je dobio u Guči, tako da mislim da ne treba neki veliki poziv za to. Takođe bih najavio da tokom avgusta meseca imamo i tamo negde 16. avgusta ćemo imati dečju predstavu, to je prošle godine smo imali tu predstavu sa pantomimičarima, mađioničarima, onaj što hoda na štulama. Pozvali smo ih ponovo, zato što prošle godine, nažalost, nije održano do kraja, pošto je pao mrak, a nismo, nažalost, bili
se razumeli mnogo sa izvođačima da je potrebno i svetlo, tako da ćemo ove godine to uraditi svakako bolje i vjerujem da će ona količina dece koja je prošle godine bila, zaista je bilo puno mališana koji su došli da gledaju i ove godine moći da uživaju u tome. 16. će naš bioskop za one koji su zainteresovani pustiti film Zonu Zamfirovu, ovaj drugi deo, ulaz će biti besplatan, a 14. i 15. od 19 sati će biti crtani film, također će ulaz biti besplatan. Što se samog bioskopa tiče, tokom jula meseca nismo radili, avgusta krećemo sa radom, bit će 4 filma u redovnom repertoaru, 3D projekcije od Spidermana do Planete Majmuna, tako da svi oni koji vole bioskop moći će da poseti bioskop. Projekcije su od 21 sat. I ostaje na kraju da do kraja pirotskog leta uradimo koncert klasične muzike ili tango koncert. Vidjet ćemo, još uvijek nismo dogovorili, nažalost, koji će koncert biti. I pokušavamo da uradimo prezentaciju digitalnog Miroslavljevog evanđelja, ali i to nije potvrđeno, tako da vidjet ćemo. Ali mislim da i ovo što do sada što sam navao da ćemo raditi, da je sasvim dovoljno za jedno leto, odnosno za jedan mjesec, i da će naši sugrađani svakako biti zadovoljni. Naravno, tamo na kraju mjeseca 28. slava grada, Dom kulture će kao i prethodni godina aktivno učestvovati u tome. I naravno, dolazi septembar i onda krećemo sa redovnim radom.